Ono što je važno da je od jutros u Beogradu vakcinisano 48,1% punoletnih građana, znači Beograd se polako približava tih čuvenih 50% kada je u pitanju znači vakcinacija, i to je veoma važno da se stepen imunizacije povećava iz dana u dan. Negde je apel svih nas da se u što većem broju odazovu mlađi sugrađani, zato i ovi punktovi za vakcinaciju moraju biti dostupni svima, zato su i otvoreni u tržnim centrima, zato se nalaze i ovde danas u ovom predivnom okruženju, tako da je važno za sve građane da, naravno, oni koji žele da se vakcinišu, punktovi rade, ovde je autobus danas do 17 časova, ali i pored ovoga, znači, ima punkt Ušće koji će danas raditi do 20 časova, tako da je na građanima, pogotovo naravno na mlađoj populaciji, da samo odabere, da dođe, ovde je sve spremno i ono što je najvažnije, da se što veći broj građana Beograda i Srbije vakciniše. Ono što je važno, što je dosta ljudi pitalo kada je u pitanju samo funkcionisanje ovog autobusa, jeste da su ovde naravno lekarske ekipe iz nadležnog doma zdravlja i da je apsolutno sve identično kao da primate vakcinu u domu zdravlja. Naravno, revakcinu, to jest drugu dozu, birate i primate prema mestu prebivališta, tako da ne trebate da idete i da tražite gde autobus u gradu, jer je dosta ljudi pitalo, ako se vakcinišem u tržnom centru, da li moram tamo da se vraćam i ostalo, ne morate. Tako da je važno, znači, poziv ka svim građanima koji se do sada nisu vakcinisali, dođite ovde. Ono što bih želela da naglasim, da je veoma važna uloga gradskih opština i njihovog angažovanja, tako da je veoma važno da grad Beograd naravno ima odličnu saradnju i sa opštinama, sa vladom Republike Srbije, i da smo svi posvećeni ka tom cilju imunizacije.